I pozdrav svima, ja sam Mika, vi gledate Smoothie Challenge sa sestrom. Najbjednija najava onako Smoothie Challenge u povijesti. Smoothie Challenge. Uglavnom, ovdje imamo, kao što vidite, namirnice, mislim da se ne vide sve, međutim sve ćemo vam ih pokazati. Ovdje imamo papirće u kojima su imena u stvari tih namirnica, pa ćemo lagano izvlačiti i pošto je na žensko, neko ona krene prva. Baza će nam biti mlijeko, tako da ovo ostalo ćemo naknadno dobacivati zajedno, znači s mlijekom, tako da mlijeko možemo u stvari isključiti, ne sad, u blender ćemo, u njega u blender. Ajde, sipaj mlijeko, mlijeko. Ajde jaču, ajde jaču, ajde. Alo, pa ne možeš sad to pit. Koja stočarka. Izlač, da vidimo, da vidimo. Kako sam ga zamotala? Pa ja govorim, nemoj tako ja, kakav krvnik. Ko srnik. Banana. Dobro, hajde, izvukla je onako okej, okay, namirnicu koja ide onako sve. Sad kad ja izvučem, ona bude sardina ili tabasko ili na taj fazon. Okej, okay, hajde ubaca s bananu. I banana je gotova. Okej, okay, Vek je na redu i Vek izlači namirnicu. Sad kad bude tabasko ili sardina koje sam sreća, daj kako si zamotala ovo, čovječ. Okej, okay, i to je booster, okej, okay, Veki je uzelo booster, to je dobio je booster. I booster sa mlijekom, mislim da baš ne ide. Ako li dana ne bude klipa, znajte da je to zbog proljeva. Tako da, da, sipa Veki booster. Uslut ćemo ovako malo, dobro je. Okay, dobro, možda sam malo pretjerao, međutim volim booster, tako da nema veze. Idemo dalje. Ajde, sada tabasko da te riješim. Ajde, tabasko, ljudi, ne, ja ću umrijeti ako to... Ostavite like svi za tabasko, hoćemo tabasko da izvuče i to je... Sirni namaz. Sirni namaz. A tamo sam lijepo krenula, ono... Nema veze. Okej, okay, izvoli. Pa ono, dobro, volim šta, ja ti, to. Ti bi neki šejk nešto, da napraviš neki čokolad, pa ne može, doktore. Evo ga, sirni namaz, ubaci je, okej. Okay. Ali dobro, aj pa se buja slaži. Jo. Pa da, pa sve ti je nekako ufazovan. Okej, okay, na veke je red, samo da ne izvučam tabasku ili hrenovku ili sardinu, ostale su to s tri nekako najgore namirnice. Tako da, da vidimo... A sve su te najgore. Zamisli vegetu. Čoksa! Tako je! Ne vidi se baš dobro, ali čoksa je ljudi tu. Uglavnom veki... Gdje je čoksa? Daj, imamo čoksu. Okej, okay, evo čokse. Ha, čoksa! Što je dobro, veki nije neki ljubitelj čoksa, međutim ono... Može se nekad pojesti, jel tako? Nije, ljubitelj samo nestanu iskućenje sve. Evo ga čoksa i dobio se slovo A, malo ćemo ga ovako popoloviti i evo ga čoksa i ljudi tu, nemoj sada. Palo te napod. Požuri sad ti, majde da vidimo šta će Anđela dobiti i to je... Ne mogu! Tabasko! Tabasko, Deriga! A ovo se ti namjestio, 100% ovo je namješteno. A Deriga, a Tabasko, umak, Peter Sells. Ne, ali ja ću umrijeti, ali to pop. Evo ga, ljudi, Tabasko i da... Neću ti stavljati, halo, ja sam. Ja ću otvoriti, stani, Bona. Nemoj mi kvart sad ovaj trenutak. Ljudi, Tabasko, stani. Ajmo, pomirišite ga. Ne, neću ja to mirisati, to je odvrati. Jebote, čača. Ajde, moraš uz... Neka, šuti, kaputu si sad. Neka. Ej, maksimalna koncentracija. Okej. Nemoj. Liješ pasku, mati. Ne, mora. A ne, gledaj, pa umrijet ću, pa ne mogu. A to je, niđe, a ne, moraš još samo. Jednu kaputu sam uzela. Moraš još samo malo. Evo, jednu još kaputu. Ako je to kapca isto ništa bude, znate li ovako? Još jedno, zaradi, eto. Eto, usvala je tabasko. A neću ja te moći popiti. Ma hoćeš, inače ćeš... A ne moju no, ubaziti. Ko ne popije, dobije šak ugla, ali može on. Eto. Ma molim, te si lupa, te si bolestan. Tabasko, najgora namirnica je kod nje, tako da za sada Veki dosta vodi što se tiče ukusa. I da Vekija je red, samo da ne budu sardine sada, ajde u... E pa ne ti budu sardine, to bi bilo fair. I to je, da vidimo, to sardine, je... Sardine! A da, moguće ovo je! A ja moguće ovo je! A da, A znam mi se, a gora je sardina od tabasko? Nije, ja prije sardine nego tabasko pojela. Fuj! Napišite u komentar bili vi prije pojeli tabasko ili sardinu. Aj, napišite. Sardinu. Ovo je obino.
trebalo. Pa ubije nam put. Dobro. Jao, nema što treba do toga. Okej, mislim. A da vam smiješ ovako kašičicu? Nekad, pokaži vam. Evo, koliko je stavio, ne može se ni otrovat od ovoga. Bona, ovo je dobro. Znaš ti kako ovo smrdi? Njami, njami. Fuj, aj, Bona, kani me se. Pa nećeš, ajde odnesu. Ajde, ostavi me tu. Sa smrdit će nam čitava kuća od sardine. Ajde, izlačiš. Ajde, izlačiš. Ovo je koja? Peta namirnica, tako? Mislim da je peta namirnica sada. Da vidimo, da vidimo, da vidimo šta će Anđela to uzeti. Sad će dobiti kiwi, ja mislim. Kiwi će biti 100%, znači kiwi garantiran. To je... Božićni keksići! A maš... Evo ti ovako. Evo ti, ovo pojedi sada. Koja stočarka ona. Okej, Veki je na redu, Veki izlači namirnicu, nemoj mi sada, brate. Ne znam, hajde jaje, može jaje se, neće to ukostit, ali... Je li moguće ovo? Je li moguće ovo, majke, ti reci? Jaje! Znači, koju namirnicu ja spomenem, tu namirnicu jaje zvučam. Jaje, ljudi. Jaje. Sad trebam čitavo jaje, jel, bacit? Puknite. Ej, pa na čašu. Opa, evo ga, evo, vidite li? Sad kam je ljuska upane. Opa, evo ga, jaje je tu, ljudi. Pa da neće dobiti salmonelu. Okej, Vek je ubacio jaje. I ovo se polako počinje punit. Da, ajde. U mene je dosta punija zato što sam ja ubacio booster, tako da ovaj zbog toga. Nešto si, samo se nada da nije senf, jedno to me nekako bolo. Kiwi, može? Znao sam da će ona izvući kiwi. Može. Pa kiwi baš dobar ide, dobro ide u ovaj. Uz mlijeko, ja. Pa, nema veze. Valjde, ajde, Veki. Ovaj put će ljudi šutit. Ovaj put će ljudi šutit. Semf. Ketchup na sve ovo. Znači... Da, tako da, ketchup, mlijeko, booster, sardina, jaje. O jebote. Uzela je ovu kašku što je se sardinu vadila. Evo ga ljudi, ide ketchup. Dobro je. Mislim da je ovo okej što se tiče ketchupa. Ajde, Anđela, tebe je. Ja sam dobio najgore namirnice, definitivno. Pa nije baš podjednako. Ajde, ti si dobila tabasko. I to je to, ostalo ti je sve cool. A, dobro. A pa tabasko će mi sve ovaj... A meni će sardina. Osjeti me ovdje, znači kada se... Mljevena plazma. A da li si mogu nikad? A je li moguće ovo? Znači sve je dobro dobila. Sve. Okej ljudi, da vidimo šta je Veki izvuku. Nemoj nešto gadno da bude. Pogodite šta? Hrenovka. Bacit ćemo ovako u komadići, svakako sam se satruo ovaj. Tako da, ajde Anđela. Fuj brat, a zamisli hrenovka, sardina, mlijeko. Da, dobro, nis dobio se. Ketchup. Ajde, sem da bude. Vegeta. A sve je dobro, dobro. A kako je to dobro? A šta fali vegeti, baš je kuo. Pa uz ovo sve vegeta. Ajde, stavi. Šta ti je to? Šta ti je to? Ma šta ti je... Ma to nećeš! Da, nemoj. Ma šta ti je to? Ma šta ti je to? Eto, sad si dobio svoje. Mandarina. Mandarina, vrat. Ajde, gur. Ubacit ću ovako tri od mandarine. Može, to je okej. I da, kako će mene protjerati? Vadi to brže. Šta je još ostalo? Osto je eurokrem. Ja mi senf je ostao. Osto je senf, eurokrem i... Može, i još nešto je ostalo. Nije, samo to je dvoje. Da. Ajde, senf. Eurokrem. Ajme, ne mogu vjerovati. Tako je, doktore. Ajde. I Veki je dobio eurokrem. Ali ja to ne volim. Pa ne zanima me. Kada ja misliš da ja volim sardinu u mlijeku. Šta je da? I evo ga, osto je krem namaz. Evo ga ljudi, ostaje krem namaz i ću uzeti krem namaza.
Ovaj, ja znam da je Toma čak isto korena, ja. Toma isto koji rok, ali nema. Nije. Okej, okay, evo ga, ovo ćemo staviti. Ajde upravo. Evo ga. Uglavnom ljudi, to je to, da vidimo sad, znači šta sam ja u stvari od svega ovoga dobio. Tu je mlijeko, tu je booster, jaje, hrenovka, onda kečap, eurokrem, mandarina. Mandarina i sardina. Mandarina i sardina. Znači mlijeko, plazma keks, kiwi, vegetu, božićne kekse, tabasko, bananu, tabasko, to je 7 i sirni namaz. I sirni namaz, da. I sam rekao vegetu. Yes. Idemo da izblendamo ovo i najteži dio svega ovoga je da popijemo. Evo ga, ćao Anđela. I blendamo u stvari sada ovo, tako da evo, bacu ja na svoj napitak. I... otro. Blendaj, 3-4 sat. Ajme, sve neki komadi. Sad je na mene red, tako da ide veki izblendat svoje. Uglavnom, u mene ovoga ima puno više zato što je tu booster i zajedno sa mlijekom i svime, tako da ćemo ovako preliti, vidi mandarine, ajme me. Fuj, sardinu sam sad vidio. Oh shit. Ok, blendamo. Kakvi zvukovi. Oh shit. Zapravo izgleda cool, međutim... O moj Bože. Okej. Okay. Sipaj veki, ajmo. Kuku tvoj ima. Okej okay, ljudi, evo nas, tu smo opet u dnevnom i evo, sad ćemo polako popiti ovo. Ča, prva pa... ćeš... Ajde, ti ćeš, pošto si ti prva u stvari birala namirnica, pa ćeš ti. Tu smo donijeli u stvari, stani da pokažemo, imamo lavor, ako neko bude, uglavnom. A to će biti ja. Meni je to čak okej. Okay. Hoćeš no, zamijeniti? Pa zamijenit? Ne. Pa eto onda da šuti. Ajde, 3, ajde, 3, 4 sada, ajde, verga. Znači, nema šanse. Šta? Meni se sad poraća, a kamo kako će biti sa ovim mojim šejkom. Ja, ako želite da veki popije, obavezno ostavite like ljude na ovaj video. Idemo na 5000 lajkova na ovaj klip, ako ne više. Pa, šta vi kažete? Mislim, ako kaže da će popit. Sam se sad te izradim i ne popije. Šta bi to bilo? Ne, e, znaš šta koji odvrat. Čemo da čak nos? Pa isto, ti je oksićeš ono. Ha, sardina! A da nema sardine sve bi bilo idealno. Aj, reci ti 3-4 sad. 3-4 sad. Okej. Evo ti. Daj mi marabicu. Ok, ovo je odvratno. Tako da nas uživa u ovom klipu. Anđela, ostavite like, subscribe ljudi za ovaj odvratni smoothie challenge. I ne znam, ajmo da probamo 5, 6, 7 tisuća lajkova. Ajde na ovaj video 7 tisuća lajkova. I ljudi, šta da vam kažem, don't worry, be happy and support Becky.